Četi je hala. Gdje se ono tamo, aj tamo. Ajde, sad, aj još dole, aj još dole. Aj dole, dole pa. I sad, tu desno. Je li ovo ona peletara opet? Je li peletara? Da, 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 čovjek. Da, da. Da? Da, da. Pa ja što? A, nije. A šta je ovo? Šta je unutra? Unutra je kompresor i ima peć centralna za grijanje, pelet. Je li ovo otličan? Nije. Pa da. Jedino s ove vamo strane moš ući i da otključaš. Pa ima, aha, da uđeš ovdje da otključam? Da, je li ima, s ove vamo strane. Jel ima tu ključ iznutra? Ima. Skroz do, od ozdo, jel? Da. Kroz cijelu halu, razbij prozor. Ključaj. Ima vatru. A? Ima vatru, ne vidim. A ne vidim. Ili da ti otvorim ova ovdje vrata, da uđem ja na ovu dobro. Ova, boš otvoriti. Ova ovdje, mogu otvoriti. Imaš vrata na dubne, otvoriš, pokaži ti ja ovdje. Ja, ovdje bilo što. Aj. Šta je? Divni svađe. A? Divni svađe. Ne mogu ja doći tamo. Ma razbijaj vrata. Razbij vrata i otključaj. Ma razbij prozor. Razbij prozor, stvori. Daj mi kameru, ej! Daj mi kameru! Centralna za grijanje, u toj gori. Sad ćemo je naći. Gdje ovaj, gdje ovaj? Tamo, tamo. A? Ček, ček, nemoj sam! Nemoj sam, nemoj. E, taj je prah od magnezijuma, to je nevjerovatno. To je prah od magnezijuma, dijelovi za poliranje. Dokad planeta, planeta, planeta. E, prah je od magnezijuma. Zavrti se po ekipu. Tu. Dole! Dole, ajte ti Vučica. Stavite ovaj natlačni plat, rode ja staviti izdolo se djabara.
odmah rekistrujte struju. Da, struju odmah, zove električar, nek ugasi struju, odmah. Odmah. Jesi razumio? Thank you.
Jesam. Šta je plavo, kompresor? Nije, elektroinstalacija iznad kompresora. Instalacija iznad? Da.